svima, danas ćemo snimati Nebulos, ne znam ja kako. Nebulos. Dobro, kako god, igrat ćemo uživo sa drugima. Neka igramo Maxijem Beta, zamalo da uđem, evo ga ponovo, još jedan. To! Ne, izađi, neću to. Dobro, Srb Miki. I ja sam zeleni tim. Počelo malo da mi laguje. Šta se ovo dešava? Znači, ovo se nikad nije dešavalo. Da li je ovo normalno? Ok, rekao bi da nije. To. Izvinite, promenit ćemo server, zato što ovaj baš nešto koči. I da, tu je Maca. Ako ste pogledali prošli video, šta rade Kuca i Maca, tu je jedna Maca, a Kuca je dole zato što se Maca baš nešto prepala. Mokra je skroz. Hajde da nastavimo. Ja, Maci. Ako vi mislite da je to njoj bilo nešto opasno, ne. Oni su se samo igrali, kao što se uvijek igraju. Da, video se otprema. Prvo ćete vidjeti taj video, pa onda ovaj. Igrat ćemo... Alo, Polska. Maxijem Beta. Fafa veliki. Bez vremena, to je moja omiljena. Ok, mislim da je ovo do Wi-Fi-a. Da vidite kako koči. Pa promenit ćemo igricu. Ajde da igramo Roblox. Ne, Kuco! Popela se na sto. Stigo je do Mace. A ja ću sad da ga spustim dole. Ajde. Ovo je bilo baš čudno. Protraćili smo 2 minuta za džabe. Maco, beži, Maco! Će da te stigne! Ne, ovo stvarno će se popiti gore. Popio se! Mačka pobegla. Joj, nije. Joj, Jana! Konačno ću... Kuca se pobegla gore. Vuče mačku za uvo. Nju boli. Maco. Daj dođe, ajde kod mene. Čekaj, moram da premestim. Izvinite, moram da premestim Macu. Evo, može ovde. Ne, tu je opasno. Može ovde. Si ti dobra, Maca? Dobra si je zaručila. Izvoli, tu si. Izvinite zbog ovog. Protraćili smo najviše 4 minuta. Znači, da li je ono? Dobro, ajde, sad će da igramo nešto novo. Moram da spasim tu Mačku zato što je počela sad počela da je boli. Sad moram da je sklonim. Dobro, igrat ćemo Future Robot Gate Type. Ćao, kako me gleda. Ok, ja ću malo da se zagljužam. Ja sam lep mi je da snimam dok sam na ljuljašci. Ajde sad da krenemo. Grožđe samo što nije stigla. Nije baš da je stigla, ali velika. Vidite, pa... Ne! Ovaj put neću da spašavam. Obraćam! Aha. Koliko se ovoj kući... Dobro, okej. Dobro, evo. 800... Čekaj, počekaj. Neki bug. Ako sam ja ovo već igrao. Ovo je neki bug, da? Dobro, nije bug. Hvala.
Hoćemo lako da pređemo. Co? Šta je tako? Kaže. Dobro. Sad je postalo teže, 7500. Ok, 5 minuta smo protraćili. Kad bi znao koliko imam pare. 400 i nešto. Ok, idemo. Ovo me nikad neće pogoditi. Sve uradio samo da dođe do svog mača. Ok, koliko imam pare? 500 nešto. Kupit ćemo... Ne. A sam potrošio neki 500. Ok. Sam ne znam šta ću da kažem. Ali moram nešto da kažem za ovaj izgled. Ovo će završiti da vide kako izgleda kad propadne video. Ne, ovo je stvarno propao video, ovo nisam očekio, ali sad ću da napravim kao propali video, kad propadne video i tako to. To je propao jedan video kod mene sad. Sve smo propali. Što ovo se dešava? Jeba, okej. O bre, eto ti. Evo. Ovo je video kad nešto propadne.